Dragi prijatelji, čitajući stare novine iz Bosne, naleteo sam na jedan veoma zanimljivi slučaj o kome ću vam večeras pričati. Naime, radi se o jednom događaju koji se desio jednog hladnog decembarskog dana, tačnije 24. decembra 2007. godine. Šta se to tačno zapravo desilo i kako je sve počelo? Oko 19 časova jedna uplašena žena zove hitnu pomoć grada Tuzle i kaže: "Molim vas, dođite hitno, moj muž je digao ruku na sebe i obilno krvari, još uvek je živ." I rekla je adresu, a rekla je i svoje ime. Ta gospođa koja je prijavila ovaj slučaj zove se Mehida Omerović. U tom trenutku imala je 47 godina, kao i njen suprug Izet, znači bili su isto godište, i živjeli su u prigradskom naselju Vršani u okolini Tuzle. Inače, ovaj bračni par bio je poreklom iz Vlasenice, mesto u Bosni koje je za vreme rata doživjelo strašno razaranje u tom međusobnom sukobu zaraćenih strana i u jednom trenutku Mehidin suprug Izet bio je mobilisan da ode u neka ratna dejstva, a inače Vlasenica je u jednom trenutku bila pripala vojsci Republike Srpske i Mehida je bila zarobljena, kao i mnoge žene iz tog kraja, i u jednom trenutku je bila i u logoru Sušice. Svašta je ona možda preživjela u tom logoru, međutim 92. godine na sreću ona je izašla iz tog logora, najverovatnije da se on tada i rasformirao krajem 92. godine, i bračni par Omerovića dolazi u naselje Vršani u predgrađu Tuzle. Imali su i 3 ćerke koje su kasnije završile školu i naravno udale se. Sada, na tom placu koji su oni kupili naselju Vršani, Omerovići su počeli da zidaju kuću. Imali su puno problema oko financija, dobijali su i neke donacije, svašta nešto, krenuli su da sazidaju svoj dom i zidali su, znači, svoju kuću gdje su planirali da provedu ceo svoj život. Sada, Mehida je imala rođenu sestru u Americi i Mehidina sestra je pomagala Mehidu tako što joj je pozajmljivala novac, slala je razne pakete i svašta nešto kako bi Mehida i njen suprug Izet što pre sazidali svoj dom. Stigli su do jedne ploče, a kasnije Mehida, pošto nije mogla svojoj sestri, kako kaže, da vrati dug, predložila je sestri da ona sazida, znači, gornji sprat i da gornji sprat bude njen, sestrin i zetov, koji povremeno tako ponekad dolaze iz Amerike. I naravno i Izet se sa time složio i rekao je da njemu to ništa ne smeta i to je sve funkcionisalo baš onako kako treba. Izgledalo je na prvi pogled sve super. Međutim, šta se tu dalje dešava? U tom braku Izetovom i Mehidinom mnogo toga nije štimalo. A zašto? Zato što je Izet pre svega bio jako konzervativan i jako ljubomoran. On je svojoj supruzi Mehidi zabranjivao da se ona oblači sada po modi kakva se nosila u Tuzli i stalno je govorio: "Ti treba da se nosiš kao što smo se nosili tamo u starom kraju i treba da nosiš dimije, treba da nosiš onu šamiju oko glave, znači onu veliku maramu, a ne da se ponašaš kao ove gospođe i frajle po Tuzli." Tako je govorio Izet. Mehida je volela život, volela je muziku, volela je pesmu, vremena su se menjala, rat se zaboravio, život ide svojim tokom, htela je da živi slobodno i savremeno. Govorila je: "Izete, promenila su se vremena. Izgledam smešno kada idem do centra Tuzle kako bih obišla lekara, niko mi to ne kaže, ali vidim kako me druge žene gledaju i samo što ne kažu sa koje si čuke sišla u Tuzlu." I na kraju krajeva normalno je
da svaka žena želi da prati modu i da želi da lepo izgleda. Tako da ja Mehidu apsolutno razumem to što je želela da sada počne da izgleda kao njena sestra. Jer ona je počela da koristi te telefone, dobijala je putem Vibera slike svoje sestre iz Amerike. Kada dođe sestra, izgleda kao hollywoodska glumica, lepo je obučena, izgleda kao prava Amerikanka, nosi znači bluzu sa velikim onim slobodnim dekolteom, savremena frizura, ima one recimo kratke američke pantalonice, izgleda u fulu, što bi se reklo, i miriše na svet. Naravno, to je htela i Mehida. Međutim, Izet to nikako nije dozvoljavao. Kada bi se sestra vratila sa suprugom za Ameriku, nastao bi problem. Izet bi neretko i istukao Mehidu. To niko nije znao, jer Mehida to nikome nije prijavljivala. Nije to prijavljivala ni svojim ćerkama. Ona je ćutala o tome. A i oblačila se upravo onako kako je Izet hteo, jer je na kraju krajeva htela da tim svojim velikim maramama, odnosno šamijama, prikrije te masnice koje je dobila od Izeta. Stezanje za vrat, šamaranje i raznorazno maltretiranje. Nosila je ona dimije, slušala je ona svoga Izeta, dočekivala ga je, neretko mu je prala i noge kada se vrati s posla i Izet je bio zadovoljan. Međutim, kada bi došao pripit iz grada, bio je nezadovoljan jer je uvek nešto maštao, aha, ti ipak želiš da se ponašaš kao ove gradske žene, želiš da se tamo družiš sa njima, evo sreo sam i Mujinu ženu, više se i ona ne ponaša kao tamo žene iz našeg starog kraja, ponaša se kao ove žene iz Velegrada, jer za njega je Tuzla bio Velegrad, na kraju krajeva Tuzla je savremen i lep grad i Tuzlanke su prelepe žene i prate svetsku modu, što je i normalno. I sada, Izet nije on insistirao da njegova žena sada nosi one feredže kao što to rade žene u Afganistanu ili u Saudijskoj Arabiji, ali je uvek potencirao da ona mora da izgleda kao žene iz njegovog sela odakle su došli u Tuzlu. I to nije u redu. Za neke konzervativne ljude ovo je možda normalno razmišljanje jednog muškarca. Međutim, to nije u redu. Žena je ta koja treba da određuje styling i muškarca, a i svoj, i naravno da određuje modu i šta treba da se nosi i napolju, a i u kući. Znači, sve treba da izgleda onako kako to odgovara ženi, jer na kraju krajeva ona je stub porodice. I ne znam šta je Izetu sve ovo trebalo da na ovaj način maltretira nesrećnu Mehidu, jer ona je zaista bila nesrećna i tužna. A osim toga, preživela je i veliku traumu u ratu. Ko zna šta je ona sve preživela i doživela u logoru Sušice, gdje su mnoge žene prošle kroz taj logor i svašta se pričalo, mnogi ratni komandanti su zbog tog logora i završili u Haškom tribunalu i osuđeni na višedecenijske kazne zatvora. I ne bih sada o tome, rat je prošao, ali ne sme da se zaborave zločini ni jedne strane sa ciljem da se ne ponove. A naravno, Bosna je puna dobrih ljudi, ali na kraju krajeva u svakom žitu ima i kukolja. Na sve tri strane. I na pravoslavnoj, i na muslimanskoj, i na katoličkoj. Sada, zašto ovo kažem? Apsolutno razumem napaćenu dušu nesrećne Mehide. Imala je ona i nemirne noćne snove i svašta nešto. I nije joj sada trebao nikakav nemir, ponajmanje ne od čoveka koga je volela, od Izeta. I vreme je proticalo, Mehida je slušala muziku kada bi završila svoje kućne poslove, kada bi skuvala ručak, uradila sve ono što treba, pustila bi staru dobru narodnu muziku, najviše je volela da sluša sevdak, neretko bi i zapevala. I kada bi u tom trenutku naišao Izet i čuo je da peva, on bi poludeo. I rekao bi onako besan, dobro bre, šta pevaš sada, nerviraš me, eto ne mogu da odmorim glavu,
ni kad dođem s posla, a dobro znaš da od kada sam bio na frontu 92. godine, da mi nije baš nešto ni do pesme i moram da ti kažem, mnogo si se promenila. Zabranit ću ti druženje sa komšinicama, jer te one kvare. Isto je on ružno mislio i o Mehidinoj sestri koja živi u Americi. Izet je stalno govorio, ja ne mogu da razumem ni tvog zeta, odnosno mog šuraka, šta on sve dozvoljava svojoj ženi. Da se ona nosi kao tamo neke belosvetske Amerikanke, da nosi pantalone one 3/4, da farba kosu i još da se šminka, da pravi obrve kao hollywoodska glumica. Mislim, to je nedopustivo za jednog normalnog muškarca iz Bosne. I stalno je govorio, zna se ono kako sa ženom treba, žena treba da se drži u kući. Na kraju krajeva tako su nas stari učili. I kraj priče. Obično posle toga, ako bi Mehida nešto prigovorila, sledile bi batine. I Mehida, na njenu žalost, to nije prijavljivala nikome. I sve je to tako trajalo. Došao je i decembar 2007. godine, malte ne skoro i prošao. Bio je to 24. decembar, veoma hladan dan. Padao je sneg tog dana u Tuzli. I u tom njegovom razmišljanju i ponašanju prolazili su Mehidini dani i ona je bila veoma, veoma tužna i nesrećna. A zašto? Zato što stalno kada bi Izet podigao ton na nju, a neretko i ruku, u Mehidinim sećanjima bi se vraćao onaj dan, odnosno ono vreme koje je ona provodila u logoru Sušica. I stalno bi ponovo doživljavala te ratne traume. Mogu samo da zamislim kako se ova nesrećna žena u tom trenutku osjećala. Njeni su samo srećni trenuci bili kada bi otišla u goste svojim ćerkama. A ja ne verujem da se i njima žalila u vezi svega onoga što je doživljavala sa suprugom Izetom. Možda nisam u pravu, ali sam ubeđen da je tako. Jer da su ćerke znale šta njihova majka proživljava sa tatom Izetom, sigurno bi je uzele u zaštitu. I prolazili su tako dani i godine i došla i 2007. godina. Došla i prošla. Došao je i decembar. Umesto lepog života u toplom domu, Mehida je uvek imala svađu i strepila je od dolaska muža. On bi uvek bio nezadovoljan, stalno bi nešto gunđao i rekao bi, ma znaš šta, ja mislim da ti samo maštaš o tome da odeš za Ameriku i da počneš da se šminkaš i da živiš kao tvoja raskalašna sestra. Eto, ti ćeš sutra biti uzor tvojim ćerkama. I svašta je on tako nešto prigovarao ženi koja je bila u najboljim godinama. I on i ona tada su imali po 47 godina. Mladi ljudi. I umesto da se vole i da uživaju, udali su ćerke, imaju unučad, imaju svoj dom. Umesto da u svakom trenutku zajedničkog provedenog vremena pokažu ljubav jedno prema drugom, Izet je pokazivao bes i netrpeljivost, a sve je to radio zbog patološke ljubomore. Prolazio je taj decembar, došao i 24. Izet je stalno prigovarao Mehidi, eto, dolazi i katolički Božić, možda se i pojavi tvoja sestra sa onim mojim nesretnim šurakom, koji žele sada da nam uzmu pola kuće. I Mehida je ono rekla, pa mislim, oni su uložili novac, dali su nam pare, sazidali su gornji sprat, normalno da je to njihovo. I opet svađa, i opet batine, i svašta nešto. I u jednom trenutku, dok su oni raspravljali oko toga da li to treba da pripadne zetu i sestri ili ne, Izet po Mehidinoj priči odlazi do kuhinje, uzima veliki kuhinjski nož i sa tim nožem kreće ka izlaznim vratima i kaže, neko hoda po terasi, to je sigurno tvoj švaler. Da je neko ko je trebao da dođe kod mene, on bi se najavio. I u tom trenutku
On izlazi, zatvara vrata, to se tačno dešava oko 19 časova i po Mehidinoj priči čuje se neki krik i neko naguravanje, kao da se dva čoveka rvu zbog nečega. Mehida je uplašena. Napolju tada nije radila njena sijalica, koja je bila predviđena za terasu. Morala je da izađe na gornji sprat kako bi upalila svetlo. I to je i uradila. Izašla je na gornji sprat, pali svetlo i tek onda izlazi napolje. Napolju, odmah posle betonske one terase, poboden je bio neki kolac koji ne znam zašto je služio, bio je to veliki neki kolac. I za taj kolac se držao Izet koji je onako pokušavao da ustane, bio je već kolenima klonuo ka zemlji i u jednom trenutku je pogledao Mehidu u oči i rekao je ja umirem. I pao je grudima ka zemlji, a pored njega je stajao nož koji je maločas izneo. Mehida je u tom trenutku pomislila da se Izet najverovatnije ubao nožem u grudi, zato što je nervozan. I šta se sada dešava? Mehida pokušava da ga podigne. Ruke su joj bile krvave kada je ona podigla Izeta i u tom trenutku kada je videla obilno krvarenje, Izet je klonuo, najverovatnije u tom trenutku je ispustio svoju dušu, svom težinom je krenuo ka zemlji. Mehida ga nije zadržala, ispustila ga je i Izet je pao grudima na zemlju. Mehida utrčava u dnevni boravak svoje kuće i tu se onda odvija onaj razgovor koji sam pomenuo na početku emisije. Po dolasku hitne pomoći odmah je došla i policija. U prvom trenutku svi su pomislili da je zaista priča takva kako je Mehida i rekla, da se najverovatnije Izet ubao sam u predelu grudi, nožem koji je izneo iz kuhinje. Odmah je urađen uviđaj, poslali su nož na veštačenje, a Izet koji je zatečen u beživotnom stanju, to su utvrdili radnici hitne pomoći, on je po nalogu tužioca prebačen na sudsku medicinu kako bi se uradila obdukcija i utvrdilo kako je došlo do smrti. I šta se sada dešava? Posle 2 dana dolazi policija i hapsi Mehidu Omerović. Pod sumnjom da je najverovatnije ona ubila svog supruga Izeta Omerovića. A zašto je policija došla do ovakvog zaključka? Zato što se nije uklapala Mehidina priča kada je pozvala hitnu pomoć i policiju sa onim rezultatima do kojih je došla obdukcija. Na obdukciji je utvrđeno da je Izet 2 puta uboden nožem u predelu grudi, jednim udarcem u srce, a jednim udarcem pored srca, znači 2 uboda nožem. I ono što je interesantno, ti ubodi nisu izvršeni nožem koji je pronađen pored Izeta na terasi, već je sečivo bilo mnogo uže i znatno kraće od sečiva onog noža koji je Izet izneo iz kuhinje. I policija je došla do zaključka da je nekim drugim nožem, najverovatnije Mehida 2 puta izbola svog supruga, a onda je podmetnula nož iz kuhinje. Jer kako su rekli, na držci noža koji je bio pored Izeta pronađeni su tragovi DNK i pokojnog Izeta Omerovića, a i tragovi DNK Mehide Omerović. Sada ja se pitam, šta je tu nenormalno? Izet je uzeo nož iz kuhinje. Bilo šta da ste uzeli iz kuhinje i da ste poslali da se pronađe Mehidin trag DNK, pa na svemu je njen trag i njen DNK. Jer sve je ona to koristila. Pa zapravo ona je domaćica. Ona se i služila tim nožem. Ali ono što je interesantno, Izet nije ubijen tim nožem. 2 dana posle Mehidinog privođenja, gdje je ona navodno priznala da je ona ubila svog supruga iz razloga zato što je on nad njom vršio nasilje svakog dana i da ona više to nije mogla da trpi, ona ga je ubila, a da je navodno podmetnula onaj nož iz kuhinje. Sada,
Mehida je u prisustvu tužioca, advokata po službenoj dužnosti i policije dala sledeću izjavu na saslušanju. Priznala je ubistvo svog supruga Izeta i rekla je doslovce ovako. Mehida Omerović, stara 47 godina, priznala je da je izmislila priču o samoubistvu i da je ona ispred kuće zarila nož u grudi, zato što više nije mogla da trpi maltretiranje njenog supruga nad njom. Kantonalni tužilac Mugdim Zulčić je juče zatražio da se odredi jednomesečni pritvor za Mehidu Omerović. Šta reći? Ovako su pisale novine o tome. Konkretno, ovo čitam, pisanje Dnevnog avaza. Po ovome, policija je mislila da je rešila slučaj 1/1, a na kraju krajeva detaljno su pretresli kompletnu okolinu kuće i posle detaljne pretrage šire okoline kuće na jednoj njivi koja je bila pod snegom pronađen je i jedan lovački nož koji je bio izrađen u predratnoj, znači Jugoslaviji, u Famipi Prizren. I šta je interesantno? Tu se sada postavlja pitanje, dobro, a gde je futrola tog noža? Da li je to nož pokojnog Izeta Omerovića? Da li je neko nekada video da je on imao taj lovački nož? Ne znam šta je istraga operativnim radom na terenu utvrdila, ali očigledno ništa. Zašto bi jedna žena lovačkim nožem ispred kuće ubila svog supruga? Mogla je to da uradi nožem iz kuhinje. To što su joj pronašli tragove krvi na njenim prstima, pa ona je i sama rekla da je pokušala krvavog Izeta da podigne i da ga reanimira. Ne vidim ništa čudno u tome. Čudno je zapravo to zašto bi svog supruga ubila lovačkim nožem, kada je kuhinski nož mnogo veći i uliva ženi mnogo veću sigurnost zbog svoje veličine, da ako želi nekog da ubije, da će ga sigurnije ubiti većim nožem nego manjim. A u ostalom, to je nož kojim ona rukuje svakog dana u kuhinji. Mislim, malo je tu čudno. Tužilaštvo je dalo nalog da se i taj lovački nož pošalje na veštačenje. To je i urađeno. Mehida je priznala krivično delo, najverovatnije po meni iz nekog straha. Zašto kažem iz nekog straha? Za ženu koja je preživela logor, zatočeništvo u ratnom logoru, za nju je svako privođenje od strane bilo kog uniformisanog lica odlazak u logor. I čim se našla, znači u okruženju policije, ona se osjećala kao u logoru. I da ne bi možda preživela ko zna kakve traume, ona je priznala sve što su je pitali. Siguran sam da su je u tom trenutku pitali da li je ubila predsjednika Johna Kennedy-a, ona bi rekla da, ja sam ga ubila. Iako možda i ne zna ko je John Kennedy. Ne znam šta reći. Njoj je određen jednomesečni pritvor, kasnije se produžio na još mesec dana. Međutim, u toku tog produžavanja pritvora i u iščekivanju suđenja, stigao je izveštaj o veštačenju onog noža kojim je zapravo ubijen nesrećni Izet Omerović. Na tom nožu pronađeni su tragovi krvi pokojnog Izeta Omerovića i pronađen je DNK neke nepoznate muške osobe. Na držci tog noža, niti bilo gde, nije bilo ni traga DNK Mehide Omerović, što ukazuje da je Izet Omerović možda zaista čuo dolazak nekog čoveka, izašao je kuhinskim nožem ispred njega, a da ga je ovaj iz straha ili nekog drugog razloga izbo svojim lovačkim nožem 2 puta u grudi i da je posle toga pobegao i da je usput bacio nož u onu njivu iz straha da ne bude taj nož pronađen kod njega. Znači, ubica je neki nepoznati muškarac. S obzirom na način na koji je ovo ubistvo izvršeno i na način na koji je ubica kasnije pobegao, meni to ukazuje da se najverovatnije radi o ubici koji nije iz tog naselja Vršani. Možda je on u neposrednoj blizini tamo
kuda se zaputio trčeći, možda je imao parkirani neki automobil i kasnije otišao. To policija posle 2 dana nije mogla da ustanovi jer napadao je veliki sneg. A oni su nož pronašli prekasno. Znači oni kada pronalaze nož, već je debljina snega skoro pola metra. Tragovi, iako su postojali, oni su bili pod snegom i to je jako teško ustanoviti. Sada, nepoznati DNK. Šta to zapravo znači? Znači da nije u bazi podataka registrovano zbog nekog drugog krivičnog dela. Čak ne samo on kao ubica, nego ni njegovi najbliži rođaci. Jer da je neko od njegovih najbližih rođaka u bazi policije zbog nekog krivičnog dela, što se tiče DNK, ukazalo bi da je rođak nekog, recimo, Muje Mujića ubio Izeta Omerovića. I naravno, dodatnom istragom i operativnim radom policije našlo bi se ko je izvršio ovo krivično delo i bio bi ubica pronađen. Međutim, kako je vreme odmicalo, Mehida, ne po nagovoru advokata po službenoj dužnosti, ona je negirala pred sudom, pred sudijama, da je zapravo ubila svog supruga. Rekla da je iz straha priznala izvršenje ovog strašnog krivičnog dela i kako se proces odvijao, sud nije imao nikakvih materijalnih dokaza da je Mehida Omerović izvršila ubistvo svoga supruga Izeta i nju je sud oslobodio. Zbog nedostatka materijalnih ili bilo kakvih drugih dokaza da je ova žena izvršila krivično delo ubistva. Ona je oslobođena od strane suda i ona je sada slobodna žena. Ona živi svojim životom, totalno se promenila, kao ptica Feniks. Ona je sada jedna druga žena, ona je sada jedna savremena žena. Skinula je i dimije i šamiju i zamenila ih je modernom garderobom. Ona čak učestvuje i na nekim takmičenjima u pevanju. Moja crne oči, ti ne hodaj sam po noći, ti ne hodaj sam po noći, ja ću tebi sama doći. Ona je sada vesela žena. Ona se sada druži sa svojim prijateljicama. Ide sa njima na kafu. Vodi svoje unučiće kao srećna baka da se igraju u parku. Izlazi sa svojim ćerkama da popije kafu ili da ruča u nekom restoranu. Voli svoju decu, voli svoje zetove i voli svoju sestru u Americi. I voli svoga zeta koji živi u Americi. Mehida Omerović je zapravo jedan pravi primer savremene žene koja je duhovno prevazišla sva zla koja su joj učinjena, da li sa ove ili sa one strane. I pobegla je iz stege zaostalih nekih konzervativnih razmišljanja. I ja mislim da kao čovek koji se bavi ovakvim pričama treba podržati Mehidu Omerović u njenoj želji za životom. A ko je ubio njenog supruga, to nije nikada ustanovljeno. Nadam se da će jednog dana policija Bosne i Hercegovine pronaći pravog krivca i da će on zbog toga odgovarati. Ili će možda sam iz ovog ili onog razloga priznati da je ubio Izeta Omerovića. A to što su pisale neke štampe da je možda Mehida imala i nekog ljubavnika, to bi policija otkrila i da je taj ljubavnik umešan u tu priču, bio bi do sada već uveliko uhapšen i na izdržavanju zatvorske kazne, zajedno sa Mehidom Omerović. Međutim, moramo nekada biti surovo realni, pa i u ovom slučaju, i trebamo ispoštovati odluku suda. Ako je ispoštujemo kada kažemo u pravu je sud što je doneo najstrožu kaznu, lično smatram da je i u ovom slučaju sud bio u pravu što je doneo oslobađajuću presudu
za Mehidu Omerović. I ja joj želim da zaboravi sve ružne trenutke koji su joj se desili u njenoj mladosti i da sada srećno provede svoju starost sa svojim unucima, ćerkama i zetovima. Živa bila Mehida i želim ti svako dobro. Tebi, a naravno i svim ženama, ne samo Bosne i Hercegovine, nego svim ženama ovog sveta, a posebno onim ženama koje prate ovu emisiju. Drage dame, želim vam da nikada ne budete u koži Mehide Omerović i da nikada tako nešto ne doživite. Ovo je zaista jedna čudna i potresna priča, ali ja sam hteo da je iznesem kao primer jedne žene koja je imala hrabrost da se suoči sa surovom realnošću i da se izbori za svoju slobodu. Jer sloboda je najbitnija stvar za svakog čoveka. Drage dame, do sledeće čudne priče ja vas pozdravljam, a naravno pozdravljam i sve pratioce ovog kanala.